Dobro veče, koga imamo na vezi? Izvolite. Halo. Čujemo vas, izvolite. Kako glasi vaše ime? Biljana Biksi. Biksi, Biljana, dobro veče. Dobro veče, Ivana. Želim kako da vas pozdravim. Ja Hvala. Sam divni, vaš paljeg je uvek lep. Pozdravim vas, vaše goste. Hvala. Vašu publiku, naravno. Jedino ta što spava tamo iza Stefana, ali dobro, nema veze. Ako mogu samo malo da se prokomentarišem. Naravno, izvolite, slušamo vas. Da se obratim gospodinu Đedoviću. Može? Naravno. Naravno. Nikom mi nije bio favorit. Naravno, volim ih sve, ima izuzetaka, ali Đedović je fascinantan. Marko, izvini, ali ti si me oduševio. Aha, hvala. Zarala sam da budeš prvi. Da si fascinantan. Aha, hvala vam puno. Malo slabije čujemo. Hvala vam puno. Veliki pozdrav za vas. Svakome, svaka tvoja reč koju ti svakome izgovorio, svaka ti čas. Ćutao si, trpeo si, slušao i kad pukneš, pa to puca zadruga. Svaka ti čas mogu da te čuju, mogu da pričaju svašta, ali ti si dečko na svom mestu. Hvala vam puno, hvala vam zaista. Se, puno ti se div, ostani tako i uđi bre u zadrugu 6, nauči ih ponašanju, nauči ih šta treba da radi. Oni ne znaju, dok im ti ne očistaš bukvicu, Marko, pa oni ne znaju, a kad počneš, to učuti sve, niko ne zna šta da kaže. Biljana, dozvolit ćete da vam upadnem u rečenicu. Marko, mnogo tvitova, evo ja ću pokušati da ih sve stavim u sabrana dela. Mnogo su citraši razočarani. Da li je moguće, da li je istina, da li se šalio da neće ući u zadrugu 6? Pa ja moram da te pitam da li si se šalio, da li postoji šansa? Ne. Pa zadruga počinje za 10 dana. Nic sam se dogovarao, nic sam pričao, nic sam pregovarao, nic sam u stanju za pregovore. Trenutno. Razumeš, tako da... Nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć, ali... Da, morala sam ozbiljno da te pitam jer vidim da je Twitter povileneo. Izvolite, Biljana, nastavite, izvinite što sam vam upala u rečenicu. Ništa, ništa, ako mogu da se obratim Stefanu. Da, naravno. Stefane, čuješ me? Da. Pa malo podigni glavu, slobodno glavu gore, koračaj, pusti što se prozivaju za ovo, za ono. Ima devojaka, ima momaka... Ima i momak. Ajde, Bogat. Pa gde ti je mlado? Pa izgleda će tako biti, gospođo. Ajde, malo raspoloženja. Sve ste nas nasmijali u studiju, gospođo Biljana. Što da vam radim? Svi ste mi nešto tamo službeni. Hvala, gospođo. Hvala puno. I preznajac. Ipak ja neću šestit. Pa tako, da se nasmejem i ja sa vama. Ako. I ovo društvo oko mene. E, bravo. Hvala puno. Nešto bih vas zamolila, ako mogu, iako nije strašno. Izvolite. Mislim, nije strašno, molim vas. Kad Mića, neću mu reći ni gospodin, ni lepi Mića, da li je on voditelj ili vi? Vi od njega ne možete da dođete do reći. Ni vi, niti učesnici. Skače ko skakavac da ne skoči, on ne bi umeo da pregovore. Znam, gospođo, ali ja volim kad se gosti ponašaju prirodno i Mića je uvek takav bio, to mu je u prirodi i prosto nekad neke stvari ne bi ni izašle na videlo da on nema tako burne reakcije. Ne branim nikog ne zastupam, samo kažem da eto, svako se ponaša kako u momentu poželi, pa vi procenite da li je dobro, da li je loše. Eto, to ću reći. Pa, nije dobro i samo još nešto, ne sviđa mi se njegovo ponašanje, sve druge... Slušam vas, da. Aha, sve druge napada, a ne vidi sebe. Da li mu se liči da on mladim devojkama naziva ih svakim imenima, čak i pokazuje, prst stavlja usta kako je ona devojka da je ne imenujem radila. Da li će to njemu liči? Koji možda i bude deda, ne tata, nego deda. To morate njega da pitate kad on bude bio gost. Pa ne može, zato što ne mogu da dobijem uključenja. Čuo je on ovo. Znamo koliko je teško. Hvala vam puno, gospođo, što ste se javili, što ste prokomentarisali i u krajnjem slučaju što ste nas nasmijali. Da, hvala mi da kažem da ste najbolji što duže da traje vaši javljici. Đedović, Stefane, svako vam čas, Ivano, tebi posebno. Hvala puno i vama. Hvala.
Dođe. Vraćamo se opet nakratko u zadrugu da vas podsjetimo šta ste to pričali, koga ste odgovarali, s kim ste se svađali, s kim ste se voleli, s kim ste se manje voleli. Idemo da pogledamo prilog kako Đedović i Stefan Karić pričaju upravo o pobedniku zadruge 5 o Dejanu Dragoviću. Idemo da pogledamo i komentarišemo kako budemo vratiti u studiju.